Pozdrav svima ljudi, ja sam Jokib, evo ga, snimamo GTA, sa nama je tu Mateo ili Van Krampus, će slobodno predstaviti. Da, jesam. Evo igram sad GTA nakon 35.000 godina, Super. Evo ga ljudi, odvozit ćemo jednu profesionalnu trku. Joj, da ću nebu pričati ovih svih. Ok, ja iskreno nemam pojma kako ovo trka, nikad je još... Koj? Pa da, samo jednom si se stvorili ispred mene. A jedan. Ja sam se okrenul, dobre. Ja sam se vratil. Ok, trenutačno sam prvi, ali to ne mora ništa znači, pošto nemam pojma vozit. Juka je ovo tek sad. Viš... E, viš kaj je to? To sam ne igrao, joj. Stvarno, ja to nisam vozio. Ja mislim da nisam igrao. Ja, pa sad ćemo boći... Ne, neki ću boći. Ja ovo vozio nisam, ali ne zgleda loše. Ja, ovo ću. Ja, avioni sad idu. Yes, to daj bolje meni. Kaj, pa znam ja voziti avione, kaj ti je? Znam voziti avione sve dok se ne zlupam. Jo, pa to sam gledal. To ti je vozilo Krunček, ako ga pratiš. Kaj, ovo je dobro, ovo je zanimljiva trka. Vrati ga. Tako je, vrati ga. A je potovat, drko. Kaj je to? Ej, Mišo ne fali, ajmo. Sad se spuštamo dolje. Jo, pa to mi ne pomoći. Jo. Tu će da mi se mrtvi po glavi. Jo, šta je ovo? Uuu, tu će mi se mrtvi po glavi, ko je. Šta je ovo? Ajmo. Jo, ipak mi. Ma ja punim gas, okej, sam voziš. Ma da. Ja samo držim gas, nema. Samo držim gas. Vidi, idem prije što na stas. I opet idem avioni. Kud sad ovi avioni? Sad se ispod moraš vozit. Idu brodovi. Ovo, nemoj me da me se stvoro avion na opačke, jebote. Ne moraš na opačke voziti avion. Ne, ja sam slučajno preokrenuo auto i zato mi se javi. Ja, pa daj nemoj me sad zemljati. Daj. Gdje ište s brodovima, imaš ove glisere. Reci mi kad ti dobiš nešto. Ja ne volim. Pa nije za sad niš ono.
Imaš ovaj gliser. Vidi ga di je on, iza mene već skoro. Ko? Ti! Da. Opet avioni. Vidi ga, daj kak' on vrti. Ne moram se daći. Vidim, stavlja one trke koje ja pokećem, a ne ti. Ja. Pa kaj, stao sam normalnu trku, kaj je. A je, normalno. Ne! Skoro, dobro. Dobio sam usporenje, ali nema veze, barem se nisam razbio. E, možeš dobit burdu ako si, ako sam se moraš okrenuti onako kak ti je na slici. Cilj je ovdje. Ajmo ljudi, da čujem ko je prvi. Čekajte, ovako, da čujem ko je prvi. Jok je prvi. Da jebim. Ne, ali će biti DNF. Ma ne, bude. DNF. A dobro, tu ti je cilj. Sabu Vrikvarts majster ušao u cilj. Nema šta. Nema šta. Evo ga. Ok. Prvi game, prva runda, prvi. Koji prvi? Yeah. Ajmo like, baci like, baci like za ovo. Evo ga ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Bil je kratak, ovoga jedna trka. Šta je tu je. Ako vam se svidio, stavite like. Subscribe se ako još niste, a mi se vidimo u idućem klipu. Do tada, veliki pozdrav i uživajte mi. Pozdrav.